Drage dame, učesnice 7. prvenstva, dobrodošli u grad Dušan. Iskreno želimo da svako od vas, igrajući dobro, zasluži visok plasman i zbog toga, pored ostalog, upamti Pirot i sačuva u dobrom sećanju. Dragi prijatelji, dragi gosti 7. prvenstva države u šahu, dobar dan i vama i dobrodošli. Ovaj grad, ljudi koji ga vode, naši sugrađani, nastoje da uvek budu dobri domaćini, ali i da svojim gostima pokažu da su stigli u pravi grad sporta. Pirot je do sada bio domaćin nekoliko državnih prvenstava, međunarodnih mečeva, pokazujući time da ima i objekte i kapacitete da bude olimpijski grad u malom. Nadam se da ćete ovih dana imati prilike da prošetate i vidite neke od tih objekata gde se mladi ili aktivno ili rekreativno bave sportom. Uz napomenu da ima objekata koji se grade, zatvoreni bazen, stadion omladine i tako dalje. Pirot ima ekipe u prvoj i drugoj ligi, ali ima i vice šampiona Evrope u karate, Uroša Mijalkovića, učesnicu finala prvenstva Evrope u streljaštvu. I kakav je red, ja ću pozvati gospodina Vladana Vasića, vašeg domaćina, da dođe da vas pozdravim. Izvolite. Ja ću vrlo kratko. Najpre želim da pozdravim sve poštovane šahistkinje, učesnike, učesnice ovog prvenstva. Želim da se zahvalim i Šahovskom savezu Srbije koji je odlučio da pojedinačno prvenstvo 7. udruženja u Srbiji bude upravo u Pirotu. I kao što je moj prijatelj Neša reče, malo u šali, malo u zbilji, mi kažemo da smo već došli do nivoa da možemo da budemo olimpijski grad. Odnosno, imamo infrastrukturu što se tiče sporta da možemo da održimo olimpijadu. To jeste malo više šala, ali odslikava naše namere da se ozbiljno bavimo sportom. Mislimo da je sport jedna ozbiljna stvar u Srbiji i da ga treba promovisati na svakom mogućem koraku, jer pored te sportske note, on sve više ima i obrazovnu notu za našu decu. I kada su sve druge institucije pomalo zapustile tu obrazovnu notu, ja mislim da sport ima dodatnu odgovornost. Naravno, drago mi je kada se dešava državno prvenstvo u Srbiji, odnosno državno prvenstvo u Pirotu, to daje na značaju našem gradu i naravno dolazi do popularizacije tog sporta. Šah je jedan sport koji je ušao i u škole, nije, čini mi se, previše masovan, ali mi imamo dva šahovska kluba, imali smo dosta i dobrih rezultata i nadam se da će ovo uticati i na porast masovnosti. Vama želim da se ugodno osjećate u našem gradu, nadam se i da su uslovi za održavanje ovog prvenstva dobri i da će na kraju, naravno, pobediti najbolje. Hvala vam. Šah je u Srbiji decenijama bio jedan od uspešnijih sportova. Šahovski savez Srbije je jedan od uspešnijih saveza. Ja ću zamoliti našeg dragog gosta, vašeg prijatelja, gospodina Miodraga Vukotića, predsednika Šahovskog saveza Srbije, da dođe da vas pozdravi. Dame i gospodo, gospodine predsedniče opštine, učesnice turnira, želim da vas pozdravim, da vam poželim ugodan boravak u Pirotu. Ako ste čuli domaćina, mi nismo ovde slučajni. Naime, na poziv sportskog društva i sportskog kluba Progres, a uz podršku opštine Pirot, mi se nađemo ovde u našem početnom turniru i, da kažem, uz još jedan ovakav, najvažnije, koji se dešava u šahu tog godine. Dakle, 12 naših odabranih dama šahovskih odigrat će ovde 11 kola. Nadam se da ćete biti zadovoljni onim što ćete ovde vidjeti što se šaha tiče. Naravno i mimo šaha. Dakle, ovde su, da vas podsjetim, ovde je gotovo aktuelna, gotovo kompletna naša olimpijska reprezentacija sa prethodnom olimpijadom, nedostaje samo prva tabla. Dakle, ovde su naše najbolje šahovska imena, ovde su naša aktuelna prvakinja Rakićka, koja neće biti lako da odbrani titul osvojen prošle godine. Ovde je aktuelna omladinska prvakinja. Dakle, od ovih 12 devojaka jedna će osvojiti titulu i nositi je tokom ove godine. Dakle, kako rekao, naš šahovski karavan kreće, naš godišnji program kreće ovde. Završava se najvažnijim takmičenjem koje će naša zemlja imati, kako ste već čuli, u novembru ove godine u Poljskoj, a dotle dešavaće se još neka takmičenja na kojima ćemo imati značajne šahovske turnire.
Ja se nadam da ćete, kako rekao, imati ovdje priliku da šah podstakne ono što Pirot inače ima, da podstakne sport u Pirotu. Ja bih zaista voleo da ono što ste čuli od predsjednika opštine, da to trče u šah, da se to uzbilji i desi, da bude šah je podstakne, ovo neka bude razlog da se desi nešto pozitivno. Nije lako, teška su vremena, ali svakako to Pirot zaslužuje. U uverenju da će se ovdje igrati dobar šah, da će naše šakovske prijateljice i šakovske igračice imati ovdje ugodne dane. Želim vam uspješnu igru, a vama još jednom zahvaljujem. Hvala vam. Početku ste čuli Hor Doma kulture pod upravom Anite Pejšić. Čuli smo himnu, a sad ćemo, ja ću se našaliti, čuti našu pirotsku himnu. Pozvati gospodina Vukotića i gospodina Vasića da povuku simbolično prve poteze. Izvolite. Samo ćete to polako raditi da kolegi boje se da ne izgubi moja hrata. Ćete li, Marija, sada što igraš? Ovi podredima izvanično sedmo prvenstvo za žene u šahu je otvoreno.